Moram da priznam da u poslednjih 10 godina kao glumac stvarno sam imao veliku želju da radim sa Igorom i negde ja sam mišljenja da nikad ne treba nešto siliti, da se stvari prosto dogode. Mislim da su se tako stvari dogodile i za Malo Gezu, pa posle toga za Životinjsku firmu i prosto su se kockice složile da Igor baš u ovom trenutku ima slobodan termin, a inače je mnogo, mnogo napred zauzet i da je pristao da radi u malom ansamblu negde na jugu Srbije, jer on je neko ko do sada, što se Srbije tiče, nije izlazio, išao južno od Beograda. Ja nisam razmišljao, ja sam imao totalno poverenje u njega, ovaj izbor teksta, to jest ovaj autorski projekat i njegova ideja, ja sam se samo negde kao glumac prepustio i verovao reditelju, tako da nadam se da je to pokazalo dobre rezultate.